pa da, nema ko. Rusija Dortmund, žuto crno. Aj, bre, sudija pišeš roman, bog te vidio. Ovaj sudija piše roman u ovu knjigu za žuti karton. Stative u gol. Ostative u gol. Ali Max dao loptu. Pametno što je inače je ubacio u 5 metara. Pa nema kome da ubaci. Ali ono po zemlji, znaš pa, čak može i auto go. I ovaj iskopo, da ne ode u aut. Da, da, sam. Bravo, Stefi! Tu, ti nam to krene što strašno. Jesi vidio kako je neodlučno? Da, da, da. Neodlučno bilo. Dobro, ali počeo je da radi to.
Sane. Petu samo i da vrati na 16. Celu nedelju. Celu nedelju. Se malo odmoriš. Ajde, golo! Jo! Čelo ga. Čelo ga je pogodio. To je pametan faul. To je pametan Ajde, ajde, ajde! Joj! Primije loptu, gleda da doda. Stisni malo, stisni bre! Šta radite bre vas dvojica s tom loptom, brate, mili? Ne razume. To je centar. Čim su obali oni za tenis ne. I dva ova napad, Bradović, ono, aha, o, selektor. Selektor, aha. Evo gol, ajde. Opet Galiće, stalno Galiće gaće. Ali je opet, sad je penis. Ne, da su Galić nije mogu da prođe od ove dvojice. Da. A ovi mu ne prave blok drugi. Da, da. Uvijek mali zna sa loptom, smiri.
drži. Hajde, hajde, hajde! Daj mu! A ne, bre! A daj, Cane, primi je, lepo, Cane, je. Odličan Luka, mogu ti reći. Dobar je danas. Molim. Dobar je danas. Pa šta ti je radio? Šta ti je radio? Bus. Šta da te masi? Iga koki je. Ima 150 kila i žali se. Balerina. Evo ga, evo ga. Ruke! Dobro, nije namera postojala. A dobro, nije namera postojala. Nemaš što? Bilo bi glupo da si... A mogu da da gol. Auto gol. To bi bilo lepo. Da, da, da. Kad ne može mi, bre on ga daje. Kontrarotaciju. Ubrzala se, mjesto da se uspori, onda se ubrzala. Koliko je počelo? 20? 13 minuta. Polako, polako, digni glavu. Ne, a ne, pa što mu kostu daješ, bre? Sudija, lopta, sudija, gdje gure nogu, brati? Što mu kostu daješ? Ti. Ajde, Neverovatno je. Pet za 9!
Kajmo ni! Ne, ne, pa ima posle, evo su. Ajde još jednom. Za, za malo još jednom. Za malo. Pa treba da šutnem. Treba. Odmah. Dobro, Filip im je onesposobio devetku. Devetka je izašla. Izašla. Možda je nezgodno. Ne, stalno, da, stalno... A šta da svira? Ne može, ne može da gradi, ne ide u aut. Kako da gradi? Ne ide u aut. Pa da, normalno. I da je gradio, ne bi otišao u aut. A da ide s njom tamo, pa da izgubi loptu. Dobro, ostavi loptu, bre! Sudija, bre! Thank you.
igra, ajde. Ne ume da se postavi da zagradi loptu. To je meni. To je meni nejasno. To je meni nejasno. Ne ume da se postavi da zagradi loptu. A i mogu je da se postavi lepo i zagradi loptu. Jeste. Kako nemaš osjećaj? A, to se u košarci. To se u košarci. Ovaj. Ma ne to, jeo ti. A ne, ali dao mu je kosku loptu bez potrebe. Mesto obamo da je imao dva igrača slobodno, on vraća golmana. I to loptu koja skakuće. Nije trebao dva igrača imao vam slobodno. I to skakutavu loptu golman. Bravo Luka, bravo. Bome kao zmaj. Luka ne ide napred na skok.
I on je visok. Bolje čuva u 14. brzo. Kao, znaš, kad izleti, ne možeš da ga stigneš. Nije ni Boža spor. Aj, vreme je da damo gol. Misliš? A, vreme. Krajnje. Nije to naših 15 minuta, to je negde na 5 minuta do kraja. Maksa gađa. Maksi stavio tu ispred. Maksi stavio tu ispred, Maksa gađa. Sada se ovaj maskirao. Neki huligani je, nisu ko mi. Bož. Evo ga, joo! Vidi to bre! Ajde bre, studija, beži bre, studija više, jebot. Stalno si kod lopte, jebot. Ne mogu da verujem, 3 ili 4 puta već. A šta je sada? Šta sad? A kako njihova lopta možda bude, jebote? Bože, nije li... E, glupog sudije, Bože, me sačuva. Dobro. Evo, ludi! Sam! Maks igra! Bravo! Ajde, Filipe! Ali i ovsad ne bio. Ne bi rekao. Ne bi rekao da je ovsad bio. E, samo za malo bila sporija lopta. Uvek ima potez više. Napravi problem sebi. Thank you.
Pa reci mu bre. Još 11 minuta i možda malo produžetka. Šutirao bre. Ne znam. Šta je sve? Ne znam što mi. Šta bi svi Ronaldo da budu? Evo te ide lopta prema njemu levom, da je vetne ili desnom spoljnom, sve je. Hej, kupit ću im loptu, jedno, tri lopte, četiri.
Neka mi se kući. Vlado, ispred njega, Vlado! To je onaj malo. Ušao bio zadnjih 15-20 minuta. Jeste, ne. Znaš, protiv... Da, da. Evo, Sad je Luka otišao na polje. Ovo su izbežanije navijače. Oj, Bože, ne sačuvaj. Što je čovjek radi? Ha, reci mu, reci mu, Boki! Yeah.
mu, daj mlađi. Aj sad je gotovo. Aj sad je gotovo. A braće mili, znači dajete ljudi, može sastaviti se ovo. Bežanija. Nisu Bežanija. U stvari je ovdje da, a lijeva iš. Daj bre, više, jebote.